pošto je zima naveka i ptičicama je hrano, teško nađe hranu. Zato su jadan poziv kaže pali hranica za ptičice. Pju, pju. Htio sam da kupujemo hranu u pet shopu da skupu uzemaci i kuse. Mogu da mi jednu hranu za ptičice. Kupio sam hranu sa pet shopu i sad ću da napravim hranicu za ptičice kao sa osoba Mijaka. Treba nam jedna parna fasiša. I treba na ove ti gasiše. Možda smo i upice. Te ptičice mogu da jedu, a i gasiše smo stavili da ptičice stanu na njih. Evo druga, i napuni smo fasišu za ptičice da jedu. I sad ćemo da okačimo na divo. A ovdje sam ostao na stolu da ostavim da jedu. Ptičice, udina! Evo Dugaj, kako sam zakasila svoju hranu za pticice. Napravite i vi ovako nešto i se vaše zgrade. Evo Dugaj, probajte i vi tako da napravite hranicu za ptice. Ako imate još jedan prijedlog da napravim, pišite mi na Instagram i na Spatkisa. Ako vam se svidio ovaj video, lajkujte i prijavite se na moj YouTube kanal i na Spatkisa. Subscribe!